Učestvujući na sastanku u Telenoru, premijer Vučić je istakao da konkurentnost postaje glavni princip poslovanja, jer bez konkurentnosti ne može biti većeg rasta. Aleksandar Vučić se ovom prilikom zahvalio Norveškoj, od koje smo mnogo toga naučili i koja je uvek ohrabrivala Srbiju u svom razvoju. Telenor je u zahvalnost njegove ekscelencije i gospodinu Bjorstadu, rekao bih, ne samo ekonomski promoter Srbije. Zahvalio bih se i Drago Ingeborg i Uwe Fredo, dakle, oni su uvek bili na strani Srbije, pomagali nam mnogo, učili nas, objašnjavali gde je to, šta je to što grešimo i gde i kako grešimo, šta je to što bi trebalo da ispravimo. Nešto smo uspeli da uradimo, u nekim stvarima i dalje kaskamo, ali sam veoma zahvalan i Norveškoj i Telenoru kao kompaniji što su uvek gurali Srbiju napred i što su se borili za našu zemlju. Ljudi u Srbiji treba da znaju da je Telenor najveći pojedinačni investitor u Srbiji. Uložili su 1.530.000.000 evra za kupovinu kompanije, a posle toga još 455.000.000 evra po našoj evidenciji. Zapošljavaju 1.000 ljudi direktno, mnogo ljudi indirektno, to je od ogromnog značaja za nas. I naravno sa norveškom kompanijom nikada nemate problema sa plaćanjem taksi i poreza. Jedna od ključnih stvari je to što preko Telenora bukvalno možemo da promovišemo tu vrstu i poreskog patriotizma i plaćanja svih obaveza i dažbina prema Republici Srbiji. Bilo bi dobro kada bi takvih primera bilo mnogo i kada bi ih bilo mnogo više od 50, 60 i 70%. Ono što je za nas važno kada govorimo o kompetitivnosti, odnosno konkurentnosti, to je da to postaje glavni princip, jer bez konkurentnosti ne možemo da napravimo veći rast u narednom periodu. Generalni direktor Telenora Ingeborg Ofshus istakla je da je vlada uložila značajne napore u unapređenje uslova poslovanja i investicione klime u Srbiji. Neophodno je da nastavimo da radimo u pravcu stvaranja ravnopravnih uslova za sve igrače na tržištu i zajedno pronađemo rešenja koja će stimulisati dalje investicije, poručila je ona. Ofshus je naglasila da ta kompanija želi da digitalizuje društvo u Srbiji, jer će nova rešenja omogućiti kvalitetniji život građana i imati brojne benefite kako po privatni sektor, tako i po državu. Kompanija Telenor, kao najveći pojedinačni investitor u Srbiji, uložila je tokom 10 godina poslovanja više od 445 miliona evra u razvoj infrastrukture i servisa. U protekle dve godine kompanija je pokrila čitavu Srbiju brzim mobilnim internetom, a njeni korisnici su prvi osetili sve prednosti 4G mreže.